Avanturistički centar je od decembra Family Adventure. Novi naziv bolje oslikava ciljeve i turističku ponudu za zimski aktivni odmor na Goču. Promenili smo naziv u Family Adventure zato što je naša ciljna grupa porodica, ali ne bukvalno samo porodica kao roditelji i deca, već i prijatelji, rodbina i tako dalje. Ove godine smo na planini Goč proširili naš program. Pored ski servisa koji već držimo preko 15 godina, otvorili smo novu ski stazu na kojoj se sada nalazimo i kao što vidite imamo dve žice, pokretnu traku koja je jako popularna i jako lagana za korišćenje za početnike i ski lift kanap. Nova ski staza duga je skoro 100 metara i što je najvažnije za decu, bezbedna je. Ima dovoljan pad da se škola skijanja može održati i dobro što je severna strana, tako da se sneg može održati čak i kada su jako topli dani, jer znate kako je sezona počela bez snega, tako da imamo dovoljno snega i mislim da će do sledećih padavina biti dovoljno da se može uživati ovde na našoj ski stazi. Family Adventure je na novoj stazi organizovao i školu skijanja koju vode licencirani instruktori. Iako imaju mnogo polaznika, stižu da se posvete svakom. Uče ih kako da skijaju, kako da padnu kada je to neizbežno, kako da ustanu. Polaznici mogu biti svih uzrasta. Trenutno imamo malog Mateja koji ima 5 godina, a boga mi imamo i drugare koji su 15 do 17 godina starosti. Kad bi bilo najbolje da se počne? Koja je neka najniža neka granica? Najniža granica, motorički gledano, bila bi neka posle 3 godine starosti. Tada se uskladi muskulatura i da kažem mentalno stasaju deca da mogu da shvate te motoričke zadatke koje mi njima dajemo. Kao što sami znate, ta gornja granica apsolutno ne postoji. S obzirom da je juče bio svetski dan snega, Family Adventure je po voljnim cenama paketa dao doprinos obeležavanju tog dana. Mi nudimo paket ski školu, jedan sat, ski opremu i korišćenje žičara i ski staze, 2.500 dinara za taj sat. Za one koji žele da se okrepe i zagraju posle skijanja ili igara na snegu, tu je Family Adventure kućica sa toplim napicima. Češće koriste pratioci nego mali skijaši kojima sneg očito ne može da dosadi. Mina i Jovan su baš zbog snega došli na Goč. Mi smo došli iz Beograda da ovde vidimo sneg, pošto naša baba inače živi u Banjani, tamo nema nažalost snega, pa smo ovde došli da se sankamo i grudvamo. Da li znate da je danas svetski dan snega? Ne, nisam znala. Kako ćete da obeležite taj svetski dan, pošto ste sad čuli da je taj dan u pitanju? Pa sankat ćemo se i grudvati i praviti sneška. Sa snegom ili bez njega, i leti i zimi, ne jenjava interesovanje za Family Adventure Quad Ture. Imamo stvarno zainteresovanih i ljudi vole i budu zadovoljni kada krenu sa nama u Quad Avanturu, jer naš je cilj da ljudima pokažemo planinu, tako da naše ture organizujemo isključivo u pratnji vodiča. Goč je juče, na svetski dan snega, bio ispunjen posetiocima. Pohitali su na Vrnjačku planinu da iskoriste beli pokrivač pre nego što ga otopi januarsko sunce. Među njima je najviše bilo Vrnjčana i gostiju banjskih hotela i apartmana. Parking kod Horizonta ponovo je bio nedovoljan za sve koji su došli po zimsku dozu vitamina D uhvaćenu na skijalištima ili na terasi restorana.